Imam pitanje za brata Đusa, malo bi opet pravio koncert ili nastup sa striptizetama. Ej, Đus, bi koncert, bi si kao pa nastupa, jebe. Šta kažeš? Jel bi, brat? Pa bi, koncert, ne, ja sam ga čuo, koncert sa striptizetama. Naravno, pa te bra, bukvalno, brate, znaš ti da je to veće Curtis Blow, legenda hip-hopa, to do hip, hip-hop and don't stop, bio tu i pitaju ga, brate, jesi nekad vidio ovo? On kaže, jesam, kod Snoop Dogga. Te bra, to veće, pa ja nisam bio najavljen za Svi ko jedan. Ja sam zvao DJ Kobaza i rekao mu, te bra, ne treba lova, ne treba ništa, ne treba plakat, najava, ali ja večeras se pojavljujem. A, znači ti si morao da nastupaš sa Klikom? Pa morao, brate, zbog morala. Morala sam. I brate, da, morala sam. I brate, došla je riba. Drago mi je da je 1000 klinaca tu videlo pičku prvi put u životu. Daj, brate, da. Petra. Pa jeli, pa to je... To je velika istina, jebe ga. Učite od toga i u kom smeru bi išla ta luđa ideja? Pa sledeća je, brate, ono... Da vide kurac. To ćemo vidjeti. Jeva, jesi čuo, brate? Da vide kurac. Pušti kurac pederom, što Ali izvini,